Znači, pitanje za Alex. Da čutiš. Aleksandra, kada znaš da te povezuju sa Zvekijem, već mjesec dana, šta misliš čemu ovaj veliki obračun Zorice i Mića preko te priče? Na kraju ispade da ovo obračun Zorice i Mića samo da iskorišćena ta priča koja je već mjesec dana aktuelna i traje. Ja nisam znao do pre neki dan. Jao, jok, niste znali. Nisam znao svega mi milo. Apsolutno ne. Da. Pa eto, Miće je želeo da se sazna ko je tu priču pustio. Eto, u suštini oni su rešili svoj konflikt. Na kraju ne znam da li ispalo, da li je Zorica. Svi su mislili da je Zorica pokrenula tu priču. Ne. Da odemo Zvezdan i ja u izolaciju. Eto, Milane, ti kažeš da nije. I to bebica ušla iz pičoje. Ja da... Pa ne, sad će ja da vama to govori. Da. Ja Miće sigurno nisam. Ona mu čak govorila šta pričaju drugi Zvezdan. Ja ne. Ovi, Milane, sve u svemu, sve stvarno vidi se da tu apsolutno ništa ne postoji između mene i njega, to su totalne budalaštine i ja sam čula to odavno da povezuju mene i njega, nigde veze. Sad, eto, Miće je želeo da sazna ko je to rekao, svi su sumnjali da je to Zorica, međutim ti si demantovao sada i rekao da to nije poteklo od Zorice, ne znam od koga je poteklo, ali... Od više ljudi. Od više ljudi. Da, tad je Maja... Čekaj, si sad demantovao da Zorica nema veze s tim? Da, rekao Zorica. Zorica je komentarisala kao ne, i svi što ne, da, ti si sada rekao kako da sam nije ja... poteklo od nje, naravno ne. Ne. Od koga? Evo, pa da se odmah javno potekla. Izvinem Zorici. Dobro. Evo, ja se javno izvinjavam, da ti se javno izvinjavam. Ja sam se sklonila da ne smetam. Dobro, ja ću javno se izvinjavam Zorici. Ulažim je došao kraj i ja sam samo rekla da se pre mjesec dana... Koliko može Zorica potekli takva priča? Čemu je dobro. U realitiju 50 ljudi. Hvala, Milane. Dobro, Milane, ja sam svjesna toga da ja s kim god da stanem da pričam, ili, na primjer, on, da ljudi odmah gledaju i da cimaju ovako rukama. Ovaj, brate, to je do mene. Čekaj, što bi bebica ušao i rekao? Znači, Aleksandri, znači od bebice sačekaj, sačekaj da čuješ logiku. Nije od bebice. Rekao Aleksandri, svi gledalci vide šta se dešava između tebe i između tebe i Zvezdana. Što nije rekao onda, Zorica ti pravi priču, ne dešava se ništa među vama. Da, priča je bebica istinu. To mene ne zanima. Ako piše nešto, ne onda to ništa postoji. Ne postoji ništa, Mićo. Pa stavi polako, ako bebica laže sve, zašto baš ovo da, ali tolika frka, čekaj, ovdje je pitanje zašto toliki rat između vas dvoje preko njih. Ja ću još, izvoli. Ja nisam iz ratu, ja sam čino rekao ovako, ušao sam i rekao sam. Da sam ja dobio informaciju od Mikice Bojanića u toku emisije, samo tiše molim vas, u toku emisije. A pričano je kako ja tu priču guram. Ne, sam ne, polačno. Rečeno, a ko je to rekao? Ja kažem što je pričano. Iz Paba dolaze informacije, reka Zorica, rekao to Miljan. Gospođa Marija je htjela da prokomentariše ovu temu, ja bih hvala da ona ustane i da kaže svoje mišljenje o ovome. Stani samo malo, alo. Znači, ja sam branio sebe da ne bude kako ja guram te priče. Ne. Od reka Zorica, od reka tako rekao Mihić. Mićo, ali Zorica čim je vidjela između njih dvoje da nešto postoji, svi ste pričali kako se Maja išla po kući i govorila ovako. Ja nekola. I ona pošalje Maju i Zvezdana Lado. Ja govorim. A ja čutala. Ja govorim da sam ja doznao priču za Zvezdana i Aleš u toku emisije kod tebe u ponedjeljak. Tačka i kraj. I u sve kad bilo više, kad bilo više. Navođenje, Mićo. Unem ti ću oči, grubi bih šaljeno. O, da ti nisi u toku. Ja ti govorim, da vam pojela o tome. On nije znao da kad smo... Opa, Mikice, ti znao da to cijela kuća priča. Ja nisam znao! Znao, znao. Milane, koja je cijela... Milane, koja je cijela kuća pričala? Ja sam znao, nisam rekao ni Zvezdanu, to što mi ona rekla... Ne se brane ove neke stare, koje su lažu... Da, čekaj, Milane, Milane, samo jedna činjenica, molim. Ja sam... Kada je, čekaj, kada je Miljan i Bakša, kada je to izneto taj dan u rehabu ali, i počela Milane, ta sva priča, što sam ja saznao... Tvoja ta priča nema veze sa životom. Ali evo Milane, šta je ova pojma? Bakša, došla njoj reka kako je vata Miljan oko struka. Milane, a mi pričamo za potrčke Zvezdane i za nju. Milane, koja je cijela kuća, ko je rekao? Sem Bakša i Zorica, meni to pre mjesec dana rekla, ja nisam došao kod Zvezdane. Da je Maja rekla o svađi sa Aleksom. Evo ti šta.
ovo je epicentar svega tu. Evo Aleks potvrđuje. A niko, Miljane, nije. Kad je to ovo počelo? Dobro. Hvala cijela kuća. Kako je Bekica ušao? Činjenica da Mića isto nije znao. Dobro, ja verujem, vidim u očima da ne laže. Nije. On ne laže nikad, daj. Ja sam okviru rekao, Zorici, zašto ušte se ti pravdaš? Evo ja da mi ja ću reći, sada se sviđa, nije boli me kurat. Zašto se pravdaš? Branim se, branim se na laži. Želim da čujem informaciju. Evo, evo informacije. Ovo mi šeš vako rekao. Ja znam ko je, a nikad neću otkriti. I neće. Omen, a prije toga dva dana je rekao, jedino ovde, šest žena mogu da mi se obrate. Znači, taj već ti šest žena. Ali Maja je to prva rekla ljudi. Samo moram da završim. Jesi, Majo. Daj da završim. Šta? Samo to konstatu. Jeste, da je da je onega pocrvena. Usvađe. Tako je. Usvađe, tako je. Vi ste rekla da je ti porama. Kad je bio izbor za potrčke, kad sam ja rekao... Usta. Sad ću čuti u Gašanu Grujić. Tiše. A onda ono še kao... Nedavno, par dana iza sada Gdinova, kada je pisao njoj Sedulje, doći će ponedjeljak, bit ću vođa, trese se kuća, pa će Gdinova Beldaši. Sve sam na to povezao. To je njegovo mišljenje, nije moje. Pa znači, ja nisam rekao, da je samo rekao, ja zaključujem i sad sam iza toga, da je to rekla Zorica, možete mu ovdje objasniti, to je moj mišljenje. A da li je neka akcija stajala između toga da vas zove tako jedno na drugu? To je Miće, Miće i ja imamo većiti sukob. Miće i ja imamo većiti sukob imamo. Ja sam pravno na Zorcu da je, da je, zbog Anite, a ne zbog toga. Ne zbog ovo. Mi smo odmah govorili, kad je rekao Zorice, dobila se majicu da su joj majka, jer to je djete. Tiše! Ja sam pravno zbog toga. Dobro, Miće i tebe su stvari kikiriki, pa si napad do ljude, postupno se miriš pa. Tiše! Ovdje pričam o fizičkim stvarima, ne, ja da, ja sam jebao majku, pošto toga je ništa sporno. Jeba će vada, a će vada braniti u takvim situacijama. Ne nju, branit ću svakoga. Znači svakoga. Ja kažem da jebem ti mate, ne, a ne govorim ovo, to ne znači. Niko ovdje ne prezi po kući, ja to ne radi. Niko ne sve mi ordere, to ne radi. Znači, ja pričam o to, nekada, Zorice, ostavi ne na milijuna djeto, 19 godina, i da najgore pustio pričama. Ne! Ova mi kuka krvave ruke, Mića, treba rodila. Mića priča gluposti. Aleksandra potvrdila da je bebica rekao. Ti možeš do ujutru da pričaš. A onda znači nije Zorice? Šta? Ne. Ovako, a reci onda. Evo, reci samo malo da kažem, ljudi, tako pa, je, čekajte. Tako je. Ovo bi onda čula ako znači... Ovako... Maja je, kada je bio izbor potrčka, kada je trebala da bude u izolaciji sa Zvezdorom, Maja je tada rekla, a ja sam ovdje pričala sa Zvezdom, a ja sam ovdje paravan, nema to veze sa mnom, treba da se obrati pažnja. Zorica kaže, Maja je tada u tom trenutku, onda sam ja pogrešila za potrčka, ako to ne znam. Izvolite, gospodo. Da, to je tada krenulo. E onda, dosta ljudi je meni prilazilo i govorilo, ne povezuju tebe samo sa Bilalom, nego i sa ovako, ali niko ne smije da kaže Zvezdan, nego ovako sam i pišu Z. A ti mislila Zola? Ne, a nije bio tad Zola tu. Hvala Aleksandra, hvala. Tako da, ja sam čuvala za to davno, međutim, to su budalaštine. Ja znam ovdje kada god stanem sa nekim muškarcem i porazgovaram da će za drugari ovako da cimaju rukama i da komentarišu to. Zato je najbolje se normalno ponašati. Ti što zna previše dano za tvoje budala. Svako uslučavanje je budala, ja sam to pričala. Ja sam to pričala ovdje. Ja sam ovdje ustala i rekla da ja to znam. Ide takva priča, nekako. Ne, bila je priča da je Zorica htjela da stavi mene u izolaciju sa Zvezdanom i onda ste svi pričali da je to ona, a o tome nisam imala pojma. A to da me povezuju sa njim, to sam znala. Ne. Priča, ko je rekao? Ne, ne. Znači, ja kažem... Ne, Mićo, ne. Ja nisam iđa priča. Ne šišti, Mićo. Ne može jedna osoba da kaže. Ne šišti, Mićo. Aleksandra, da li je tebi rečeno da budeš omiljena? Ona je to rekla. Lažeš! Ko laže? Više šta rekao? Ne. Neće rekao Miljan. Omiljena je da bude omiljena. Mića ima sa mnom sukob 10 godina. Mića ne može mene očima da gleda. Mića prepisuje sve meni. Mića je podrejan leš pušit kurac. Mića ne može protiv gledalaca, ne može protiv Aleksandre. Ja sa ovim veze nemam. Veze. Rekla sam da devojka je trebala da bude omiljena. Da ste vi rekao ispred paba da sve informacije dolaze iz paba.
Evo, evo, evo sa Anitom sam u sukobu. Pa što onda nisam kaži, sad čekaj, je li jesam li rekla da trebala da bude omiljena? To je rekla i Bakša. Hvala, hvala. A juče ste svi pravili ludi. Hvala, hvala. A sad meni je u priču odjedno, kako to? Kako to meni je u priču odjedno? Zato što je Milan rekao da je Zorica nema ništa s njim. I onda jednom ja ona trebala da bude omiljena. Znači, ja. Marko i ja, ili Benica i Marija. Tako je, a da bude Aleksandra omiljena. Zašto ti nisi juče ustala i rekla, ej, nemojte da napadate Zorici. Nije ona to rekla. Ja sam se javila, divno da je to ona rekla. Ne, ne, ja sam čara sam jedna, ali možete je rekla Zorica. Evo što se ti. Ne. Da, ne. Ja sam rekla, da vam je nije danas Sarato. Mišlije donose mujna, šta je problem? Omiljena je trebala da bude Aleksandra. Ne, ništa nema, to ne znam. Zato što je devojka. Ne, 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 ne. Samo omiljena i kraj. Hvala, Vita. Hvala, hvala, hvala. A ti uši kurac. Da, da, boje se. Ja sam vas utiče da budem ja sa njom otočko. Ne, ne, kad je bilo, kad je trebala da bude Baša. Jesi ti to njoj samo rekao? Pa šta da ja kažem kad nije... Ja razumeš na što mislim? Kad ste pričali da si rekao... Pa sam ti objasnila, čoveče, može... Ovo je jako gluba priča. Ti objasnila, ajde, beži, bre, uzela te usta, nisam, beži. Da je jedna osoba to nešto započela ili bilo šta... Znači, ja govorim sto puta ponavljam. Ja sam ustao. Znači, rečeno je, Mikice, ko ti je rekao da je Miljan rekao Zorice ispred pama da ide... Stilju informacije ispred papa sve najgore od njega. Zorica? Šta? Šta sam ti ja rekao? Sino što rekao? Kunem se u oče majčih grebe i to rekao. Kunem se u majku brce i to rekao. Nisam mu dao. Kaže nije rekla. Da. Zorica Marko će reći ovdje. U istinu će ćeća. Vas! Dvojica! Nismo ih spomenuli nikad. Nismo ih spomenuli. Ja to nisam čuo. Uši kurac, sam ja rekao njoj. Uši kurac, esencijo zla, podrejani lešu, govno jebno, zavađaš ljude. Potvrdilo pet ljudi, osim tvog poltrona, da sam ja rekla. Ja rekla nisam. Dovodiš ovde devojke, podvodiš ih, teraš ih da se jebu, te kad izađu napolje tvojim prijateljima i da ih jebu, e to vam je Mića. A ovde, kad potvrdi Aleksandra... Evo, moji prijatelji, Karen na redajku Zoricu, jebalo te više da. Tvojići puši na kuljak, a Bosa je Karlo Buru. Evo ja, evo, evo srdiš lepo. Jes, jes, ja volim da puši. Evo, puno sam tebe pozvao! Ja vol marš u pičku materinu, jebem te usta. Prošle godine si bio protiv Đedovića, ove godine protiv mene podgrejani lešu, beži bre. Idi za meni pelene, mrš u pičku materinu. Ajde za meni pelene! Čekaj, Miljane! Ćao! Miljane, čekaj sekund! Miljane, ovo u životu nije rekao kako. U životu nije rekao! Čekajte što sad pričate, bez veze! Samo da te pitam. I ti lažeš kovaj tvoj. Dobro, ja nisam ničiji potrovac. Sad čekaj, nisam ničiji potrovac. Kako nisi? Nemoj da počinješ sad priču. Kad on kaže, kad kaže Aleksandra, kaže Anita. A zašto ne dozvoli da ti kažem kad si nam prišla? A nije, ma boli me kurac. Mićo, ja bih Mićo, ja sam juče pričala. Čemu pričaš, Miljane? Kad je došla kod mene i tebe i rekla, jer vas dvojica, jer vas dvojica sme zajebala, ti se pravite nešto, ime jebeće. Da. Rekla si onda da priče mogu da idu iz... Da sam ja njoj! Ne ti, ne ti, ne, ne, ne. Ona je sama prišla meni i tebi, samo si rekla da ja znam da sam njoj. Ako ti idu iz paba ili iz njoj, rekao o tebi, nisam ništa ništa rekla. Pa kaži onda ovom majmunu podgledanom lešu. Pa šta onda nećeš da me saslušaš? Pa ne znam, ja bih samo volila da ustanu ovi što si htjeli da komentarišu tu temu koju su gledali od spolja. Stani! Ali nećete da me saslušate i ti ona. Marija, svijedi. Šta je ona to vidjela? Pa da kada je ona našeg života? Hvala Mikice, hvala. A ništa kao nisu vidjeli, ja vidjeli. Ja sam rekla da si ti meni aludirala, ti meni nisi rekla zato što ne želiš. Nastavljamo dalje. Hvala ti. E, tako se priča istina. Nije dobro ni meni, nego nisam ja budala, ja nisam ovde prvi put, ja znam šta ovi ljudi rade. Svakako jako glupa priča svaliti sve na jednu osobu. Tako je. Idemo dalje. Pitanje za Miljanu Kulić. Sedite! Sanja! Sanja ovo!
Čekaj malo, puci koliko. Milane, pola puci si šeta vidio. Ljudi! Ovako, sad ćemo da napravimo ko je sve kažnjen. Miljane! Šta Sanja radi okrenute leđima tamo? Povucite klupu malo. A, dobro. Malo. Ej, povucite klupu malo, ne mogu da stojim. No. Povucite klupu. Dobro, buva Milicu. Okej. Ne. Ja to nisam čuo. Pa da idu priče iz paba i iz rehaba, da kao pričamo o ljudi. Prišla nama. Hvala, Mikice. Hvala. Hvala. Hvala, iz paba se priče idu. Ćao, Mićo. Ćao, Mićo, ćao, Mićo. Pitanje za Miljanu Kulić. Uši ga, Mićo. Uši ga. Odlično, odlično. Jeste, stvarno dobar. Odlično, odlično. Moja najveća ljubav. Najveća ljubav moja, najveća. To je moj kum. To je... To te laze. To je moj kum. To je moj kum. Pa kad nemaš da platiš. Uberen Brinđo prošle godine sranje bilo. Evo, gepe, klavu stavio. To je moj kum. To je moj kum. A ti ove devojke podvodiš. A to mi je jedna od. Imam ja mnogo pesma. Pozdravio te drug tvoj. Kad izađeš, to je moj kum. To je moj kum. Ne vredi ti. Pa ne vredi. Pa to su ti priče o trcane. Imaš li nešto novo? Ima li nešto novo? Milane, kume, Željko, pozdrav Popoviću, tužbu za ovog majmuna. Pozdrav, pozdrav. Ne može pitanje da se pročita, dale. Moja ljubav 9 godina. 9 godina moja ljubav. Zvonce, idemo dalje, Mišo. 9 godina moja ljubav. A sve što je, što bi ti ja rekla, rekao ti je Miljan. Idi ti u Sarajevo, a ja idem. Evo ti kurac. Sve ti je Miljan rekao. Miljane, svaka ti je Njegoševa. Svaka ti je... To je moj kum, budalo. Ajde, budalo. To je moj... Kume! Tuži ovog majmuna, Popoviću, ovog majmuna. Pa Miljan tamo nešto... Krstila mu dete, majmune. Ajde, majmune. U gran. Željko Dimitrijević. Violinista iz Obrenovca. Porekom romske nacionalnosti. Moj kum. Ja mu krstila dete. Ljudi, a pitanje za Miljanu. Mićo, moramo da vas temo. Majmune! Okej, Zorice, hajde molim ti zapali da nastavimo. Okej. Ne možeš mi ništa, majmune! Pa jača sam od Rusije, majmune! Podgrejani lešu! Idi menjaj baterije! Laži ove ljude! Laži ovaj narod! Zorice, mora... To je moja ljubav. E pa ja sad mogu da se... Okej. Ovo nikoga ne zanima, samo da kažem. Tako je. Svađa Miće i Zorice ne zanima, ama baš nikoga na svetu. Zorice, idi molite, zapali unutra. Oću, oću. E, samo da vidim ko je pustio Tamaris kao drugu. Tamaris! Okej, ajde samo uđi, Zorice. Sve, produkcija sve broji, ne brinite se, vidiš šta. Pitanje za Miljanu. Nemojte da me prekidate. Kaže, aman ženo.